Naime, učenik prvog razreda osnovne škole 23. oktobar od prošle godine trpi nasilje učenika sedmog razreda iste škole, koje je eskaliralo tokom protekle nedelje kada mu je prećeno i ubistvo. Majka sedmogodišnjeg dečaka je školu obavestila o problemu, reakcije nije bilo, pa je do daljnjeg odlučila da svoje dete ne šalje na nastavu. U Sremskim Karlovcima je naša dopisnica Ana Drakić. Ana, koje su najnovije informacije u vezi sa ovim slučajem? Da li je škola konačno reagovala? I samo da proverimo da li imamo Anu na vezi. Imamo. Ana, dobro jutro. Tu smo, dobro jutro. Javljamo se iz Sremskih Karlovaca i nalazimo se ovde ispred škole 23. oktobar, a u pismenom saopštenju koje je naša redakcija poslala majka Ivana Lazarević, čiji je sin trpeo vršnjačko nasilje, kaže da je u ponedeljak ove nedelje došla sa svojim sinom u školu i da je on počeo od ponedeljka da pohađa školu, to je vratio se u školske klupe, zato što su čelnici škole joj garantovali za bezbednost svog učenika. Kako ona kaže, njemu će biti pružena psihološka podrška kako bi prevazišao traume koje je doživeo. Ona još dodaje da će učiteljica reagovati na svaku eventualnu prijavu nasilja od strane samog deteta, jer u prethodnim slučajima ona je saznala od svog deteta, a nije niko iz škole obavestio. Kako kaže i ona sama, nada se da nijedno dete, ne samo njeno, nego bilo koje dete neće doživljavati ovakve traume. Podsjetimo samo još jednom da je ovaj učenik trpeo u tri navrata nasilje od starijeg učenika koji pohađa sedmi razred ove iste škole. Prvi put kad ga je udario glavom je dečak udario slepočnicom o zid. Zatim ga je uveo u školski WC gde ga je udario u genitalije. I treći put kada je samo nasilje eskaliralo jeste kada ga je dočekao na samom ulazu škole i pripretio mu smrću. U istom tom pismenom saopštenju majka kaže da svoje dete vodi u školu da uči, a ne da ga sprema u rat. Ona je, kako sam već i rekla, navela da je osim ovim situacijama saznala od svog deteta, a ne ni od učiteljice, ni od direktorke. Škola se oglasila tako što je rekla da je oformila tim za zaštitu učenika od nasilja, diskriminacije i zlostavljanja, te da će se po potrebi uključiti ostale nadležne institucije poput Centra za socijalni rad i Doma zdravlja. Mi se nadamo da će ovo vršnjačko nasilje se zaustaviti na ovome i da će svi problemi biti rešeni, kao da će i sva deca koja pohađaju ne samo ovu školu biti potpuno sigurna. Studio. Dobro, Ana, hvala ti na ovom izveštaju. Nekako mi se čini da konstantno pričamo o istom problemu, a bez adekvatnog rešenja za ovaj problem i uvek se nekako vrtimo u krug kada su ovakve priče u pitanju. Ali dobro, nastavit ćemo i dalje, pratimo i ovaj slučaj u nadi da ćemo možda dobiti barem jednom adekvatan epilog. I nastavljamo da pričamo u narednim minutima o maloletnicima i nasilju, ali ne samo o vršnjačkom nasilju. Zbog toga što su maloletnici za koje se sumnjiči da su učestvovali u ubistvu Đorđa Mijatovića, brata Vojna Mijatovića, ministra vladi Bosne i Hercegovine, nalaze se u pritvoru i bit će procesuirani za teško ubistvo. Đorđa zadobio inače 6 udaraca u glavu, od kojih jedan u slepoči. Taj udarac je doveo do pucanja lobanje, zbog čega je dobio epinapad i infarkt. Ovom događaju je prethodila svađa. Naime, Mijatovića su, kako komšije tvrde, napali tinejdžeri koji su u parku zadirkivali njegovog 11-godišnjeg sina. U želji da zaštiti dete, pretučen je i izgubio je život. O ovom problemu razgovaramo u narednim minutima, a gosti redakcije su Mlad Radulović, moj kolega, novinar Kurira. Dobro jutro. Dobro jutro. I ovako sada uživo. Docent dr. Ratomir Antonović, stručnjak za bezbednost. Dobro jutro. Hvala vam što ste gost redakcije. I Željko Mašović, psiholog. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala i vama. Mladene, ja sam u par rečenica dala uvod za naš razgovor. Pričali smo o ovoj temi i juče u tvom uključenju. Je ovo bila jedna od centralnih tema. Vrlo zabrinjavajuće da u poslednje vreme mi imamo aktere, maloletnike koji su sve češće spominju, dakle, u Crnoj hronici. I njihova dela se na kraju u nekom delu tiču i toga da je reč o ubistvima ili teškim telesnim povredama. Ajde da se fokusiramo konkretno na ovaj slučaj, ima toliko toga zabrinjavajućeg. Dakle, prvo je bilo reči o vršnjačkom nasilju, roditelj je želeo da pomogne svom detetu i izgubio život. Šta tu još treba uopšte dodati da bi nam uopšte bilo jasno kakva je to situacija i koliko je apsurdno bilo sve to što se dešava? Pa samo se vratimo u godinu da dano ranije
imamo ne ubistvo, imamo masakr. Znači, u Mladenovcu i u školi Ribnikar. Ajde, u Ribnikar reči je o detetu kojem je očigledno bio pomračen i um. U Mladenovcu imamo jednog zrelog mladića koji je iz čista mira, bez ikakvog razloga, uzeo pušku i napravio masakr kakav nije praktično u svetu viđen. Jedna jeziva situacija, tako da je očigledno da je mlađa generacija u jednoj vrsti problema. Nažalost, moram da kažem da smo mnogo, da su mnogo tome doprinijeli stariji, znači mi stariji smo tome u velikoj meri krivi, jer jednostavno nasilje je dostupno svuda i pre svega mogu da kažem da je taj izostanak principa krivice i sankcije potpuno obesmišljen. Naime, ljudi, deca kao malih posla, već 12-13 godina, oni praktično sve znaju, gledaju kako ljudi koji izvršavaju teška krivična dela pušti na slobodu i njima je već u glavi da oni mogu da izvrše i ubistvo ili neko teže krivično delo, napad, prebijanje, da jednostavno neće imati nikakve konsekvence. Nažalost, postaje im je strahovito loša poruka. Mnogi od njih, čim ih zatvore iza četiri zida, shvate, ali tada bude kasno. Opet, mislim da je i uprkos tome mali broj onih zapravo koji su spremni, da kažemo, na takav život robijaški, da provedu određeni deo života iza rešetaka, a to mogu biti, naravno, godine, iako su kazne često blage, to može da bude 2-3-4 godine, što je opet strahovita kazna. Veliki udar na njihov život, na psihu. Ja ne znam, dvojica ovih tinejdžera, šta su oni mislili, oni će sigurno imati trajne posljedice zbog toga. Sad očekujemo sve okolnosti da se rasvetle, da vidimo da li je došlo fizičkog napada, kakva je tu sila primenjena, da li su oni trenirali borilačke sportove. Znamo da u zakonu gdje je čovjek koji napadne izvrši fizički napad, da trenira borilački sport, se računa kao mnogo teža kazna nego čovjek koji nije profesionalni sportista. Opet, nažalost, kao i sve što je relativizovano u našem zakoniku, relativizovana i ta stavka da recimo ljudi koji treniraju, koji su spremni da ubiju iz jednog udarca, jednostavno to koriste i da zakon ih ne sankcioniše. Jedna potpuno slika koja je krajnje zabrinjavajuća, da kažemo, erozija tog pravnog sistema i, nažalost, to je bio, znači, okidač da se ovakve stvari dešavaju. Sad, jednostavno, svakog dana se dešavaju teške tuče. Imali smo pre, ne znam, 3-4 meseca u Borči da je jedan tinejdžer potegao nož, ubio drugu tinejdžera. Ali to ostane kao vest. To ostane vest, mi to prokomentarišemo i, kao što si ti rekao, bez adekvatne sankcije. I počeo si odgovor na moje pitanje tim vraćanjem godinu dana unazad. Gospodine Antonoviću, tada, tog maja, kada se to desilo, jesmo svi ostali zatečeni, svi smo bili šokirani. Kako se to nama desilo? Kako u našem društvu da imamo jednu takvu tragediju? I godinu dana kasnije, šta se dogodilo? Šta smo mi uradili u tih godinu dana, osim što smo ostali iznenađeni? Nažalost, nije učinjeno ništa konkretno. Mi imamo još uvek, da kažemo, nego više sudskih postupaka koji se vode protiv roditelja deteta iz Ribnikara i imamo sudski postupak koji je započet protiv lica iz Dubone kod Mladenovca koje je počinilo težak masakr i na tome se sve negde, čini mi se, zaustavilo kao da je naše društvo zadovoljno time što su etiketirani roditelji jednog deteta i što je ovaj momak, ili tako, od 21 godinu izveden pred lice pravde. Nije to rešenje, dakle, to je samo, da kažemo, saniranje posledica. Hajmo da vidimo šta je uzrokovalo takvom ponašanju. Evo i ovaj događaj od pre neki dana Voždovcu, nažalost, potvrđuje da su naša deca postala vrlo agresivna. Dečak od 16 godina nije imao problem da nasrne na čoveka od 40 godina i videli smo očigledno da je bio fizički jači od njega čim je uspeo da mu nanese smrtonosne povrede. Prema tome, mi ovde moramo da budemo svesni, dakle, da deca više nisu ono što su nekada bila i po fizičkom i po psihičkim nekim sposobnostima. Naravno, gospodin Mašović će više govoriti o tom psihičkom, odnosno psihološkom aspektu njihove ličnosti, ali upravo i Mladen je rekao
vojnika, oni sada idu u teretane, imaju fizičku snagu, nije im problem da nanesu teške posljedice, a očigledno nemaju tu psihološku barijeru šta jeste, a šta nije dozvoljeno. Mm-hmm. I ako me pitate da li smo mi kao društvo zaista preduzeli odgovarajuće mere, moj odgovor je naravno da nismo i nažalost bojim se da će taj nehat prema tom velikom problemu da u buduće tek rađa nove probleme i da ćemo se kao društvo tek u budućnosti sa time suočavati. Ajde, pričat ćemo još o tom pravnom aspektu i o tome da li je sada već stvarno krajnje vreme da preispitamo nešto od toga šta je u zakonu i šta treba menjati. Ali evo, gospodine Mašoviću, logično je da postavimo pitanje sada u ovom trenutku, zašto su nam deca toliko besna i agresivna? Pa, da, to je spoj više faktora. Negde su oba gosta otprilike nešto tu nagovestila, vi također. Znači, poenta je u tome što pritisak je ogroman, sistemski, informacije su ono zatrpavanje svaki dan sa takvim istim informacijama, a kako bi rekao, postoje ti sindromi kopiranja određenog dela nečega. Pa sad, ako je to, znači, nasilje, onda ja kopiram deo nasilja. Ako doživim, ovo što je pomenulo se ovde, znači, to je da kad se nešto desi, mi imamo vest. I onda meljemo i onda, otprilike, pošto, nažalost, sudski postupci traju, Bog te pita, onda za 2,5 godine kad ti neko objavi da li je neko osuđen ili 5 godina, pa onda apelacija vratila, pa drž ne daj, ljudi su već zaboravili na to, bave se nekim sledećim slučajem i to je problem. Deca to, sad kako bi rekao, ljudi često krive medije, klinci ne prate medije. Znači, u 90% slučajeva oni gledaju YouTube, čak više ni YouTube, nego YouTube Shorts. TikTok, društvene mreže. Znači, ono skraćenu varijantu, TikTok i tako dalje. Ono, mislim, što je ključno ovde, a to će Mladen sigurno potvrditi, pošto se svaki dan suočava sa nekim tragičnim situacijama, to je da poslednjih, recimo, nekih, hajde da kažemo, 7-8 godina ili 5-6 godina, nema više, kako bi rekao, tuče kao tuče. Nije poenta se mi pobijemo, pa ja sam te pobedio i sad dobro, doviđenja, prijatno, nego je poenta da te ponizim. Znači, to je suština priče. Ja pratim to i kad je svađa ovako verbalna između, znači, tinejdžera, nije više poenta, ne znam, opsuje neko nekog i dobro, hvala, lepo, doviđenja. Ne, to se ide na blaćenje preko ovih mreža socijalnih, drži, ne daj, samo pljuj. Bukvalno, i nema granica. Nema granica. I kada pričamo o vršnjačkom nasilju, mi smo nekada, nije to sad nov problem i nije sada smo iznenađeni time da koliko deca mogu biti surova, bila su i godinama unazad. Ali je makar postojalo to da se to dešava u okviru škole ili školskog dvorišta, pa dete ode kući, pa tu ima neku koliko toliko bezbednu zonu. A sada, kao što ste i vi rekli, zbog upotrebe telefona, tih grupa, nema kraja. Nema kraja granica. I to je ponižavanje. S druge strane, mi kao društvo koje, ne samo mi, znači govorim globalno, znači radimo na tome da ubijemo u čoveku tu neku prirodnu dozu agresivnosti. Mene ljudi često napadaju što to pominjem, ali stalno ću da pominjem i baš me briga. Znači, postoji doza agresivnosti kad vas neko gnjavi da vi njemu makar nekako uzvratite. Da li je to verbalno, ovako, onako. Mnogo je lakše da mu uzvratite tom nekom što vas iznervirao taj dan, pa odmah da mu uzvratite, nego da se taloži i na kraju dođete do toga da ćete da napadnete nekog ni krivog ni dužnog. E, to je poenta priče. Mislim, ja ću navesti jedan glup primer, ali u školi mog klinca je direktorka zabranila loptu. Upotrebu lopte. Što? Mislim, ne bi da pominjem školu, zato što je okej škola, sve to funkcionira, ali zato što je lopta na velikom odmoru pogodila jednu devojčicu. I to je tretirano kao vršnjačko nasilje. I onda je sad do kraja školske godine, znači, nema korišćenja lopte na velikom odmoru. Dakle, ne bavimo se uzrokom, nego ćemo da sankcionišemo loptu. A s druge strane, kako bi vam rekao, imate ove sve situacije, znači nasilja. Hoću da kažem, sistemski to mora da se radi. Ne može da se pravi patchwork. Ako uzmete, ne znam, neke iz zapadnih zemalja, neke odredbe zakona, mislim, to smo pričali malo pre, onda uzmite sve. Triple time offender ne izlazi više nikad na slobodu. Taj što tri put uradi nešto u Americi, pa neki ukrao čokoladicu, nema za tebe više slobode.
apropo ove priče, zatvori to. Zatvori, recimo, za klince, njemu je dovoljno, kako bi rekao, evo, ajde da kažemo, oni su kao ubili, dobit će otprilike 3 do 5 godina, recimo, moći će da izađu posle, recimo, 3, ali džaba, ako će onda robija u Valjevu, on je gotov. On je, mislim, on je upoznao ljude tamo, kad izađe napolje, mislim, kako bi vam rekao? E, to je to. Znači, treba neke kombinacije napraviti, ja stvarno ne znam šta je rešenje, ali mislim da je suštinsko rešenje to da probamo malo, eto, kao, ako možemo, ikako ja razumem da je ljudima uvek interesantnija saobraćajna nesreća nego cveće pored puta, ali da probamo malo to cveće pored puta da prikažemo nekad, eto. Važna poruka i razumem šta ste time hteli da kažete, ali nekako pokušavamo kroz ove razgovore da rešimo i taj problem u društvu. Mladene, ovo se desilo u jednom parku na Voždovcu i dakle, Đorđe bio otac koji samo želeo da zaštiti svog sina i verujem da bi većina roditelja postupila kao on. A onda ako vidimo sada da imamo takvu situaciju u jednom parku i ako se to desilo i na očigled, tako reći, i komšija koji su bili svesni i samog problema, jer mi onda sad treba se plašimo svake grupe tinejdžera koja se okuplja po parkovima. I nekada je postojalo, znamo koje su, tako reći, opasnija mesta u gradu i znali smo gde se okupljaju određene grupe, jer sada više nema ni takvih granica i obeležja. Da li je svako mesto tako postalo? Da. Pa sigurno je postalo opasnije, naravno, mnogo nego ranije. Jedina šansa za društvo da se takvi incidenti, anomalije iskorene je uspostavljanje punog državno-pravnog sistema i dosledno kažnjavanje svih koji potegnu za izvršenje krivičnih dela. Znači, nema tu puno filozofije. Kada reč o socijalizaciji, naravno, treba više, roditelji bar treba više da razgovaraju sa svojim decom, pre svega, to je ono što je ključno, što može da je ostane, jako možda vas dete nekad, dok mu pričate, se okrene u stranu, pa niste sigurni da vas je čulo, čulo ga se sigurno, to su neke stvari koje ostaju, kasnije, naravno, postoji raskorak između domaćeg vaspitanja i onoga što se dešava, znači, napolju, na ulici, nažalost, takva je situacija da, recimo, oni koji da kažemo, prednjače u toj hijerarhiji uličnoj, postaju ne i doli, ali postaju, kako se zove, da kažemo, gazde u tim nekim podnebljima i kad deca vide da jednostavno oni rade šta hoće, to je, nažalost, postrek da i oni postanu deo toga, te takve grupe, koje može biti samo grupa, znači, dečija, da kažemo, da naprave neki kao deči klan, a kasnije to može da ih uputi zapravo na vrata ozbiljnije kriminalne grupe. Naravno, znamo što su konsekvence bavljenja kriminalom. To su dugogodišnje robije. Mislim da sa tome dovoljno na kraju priče i da govorimo o... A i vidimo da tu ima, znači, i obračuna teških ubistva, likvidacija. Mislim da niko ne želi da mu dete pođe tim putem. Zato je na roditeljima da budu, da kažemo, maksimalno ozbiljni i uporni u tom vaspitanju. Nažalost, ima roditelja koji, kažemo, rade šta hoće, koji opet ne prezaju od samog sistema i jednostavno sistem im je to dozvolio. Nema tu nikakve priče ukoliko imamo sistem koji rigorozno kažnjava, znači, takve anomalije. Jednostavno, to može se iskoreniti veoma brzo, ali ne znam da li smo spremni da uradimo u ovakvom trenutku tako nešto. Dobro, ali ja sad spomenu vaspitavanje dece i moram, gospodine Mašoviću, da vas pitam nešto što meni, evo, i kao majici prolazi kroz glavu i kada radimo ovakve teme. Kako vaspitavati decu danas? Dakle, ako ih vaspitavamo da budu previše dobri, verovatno će biti žrtve nasilnika. A ako im kažemo da odgovore, ko će biti kriv onda u toj situaciji? Sve ste rekli. Pa znam, ali ja imam neko odgovor na to pitanje. A odgovora nema. Pa, kako bih rekao, vaspitavanje dece je kao i svako drugo kuvanje, menjalo se godinama. Vi kad bi sad čitali onog Spoka, to niđe veze nema sa sadašnjim kao preporukama za vaspitanje. Ali ono što mislim da je suštinska priča ovde, to je gubljenje svakog autoriteta. Sad ne znam koliko će se ljudi složiti ili se neće složiti, ali kad vi imate bilo kakav sistem, mi smo kobajagi, ne znam, gledali partizanske filmove, kaubojske filmove, pa beli šešir, crni šešir,
šešir, pa si bio pionir, pa si bio izviđač, pa si bio ovo ono. Otprilike u nekom periodu to prestaje, a drugi sistem se ne formira. Mi je evo koliko, znači 30 kusur godina, 40 posle toga, nemamo nikakav sistem napravljen. Makar da imamo te sokolske organizacije, ako smo se vratili u tu priču, daj da budu ta priča. Jer takve organizacije, takvo funkcionisanje, imanje autoriteta kao recimo trenera, jer nikad ti recimo tata i mama nisu autoritet ko što ti je trener autoritet i tako dalje i tako dalje, znači to bi dovelo do toga, meni u ovom slučaju suštinska priča ta, znači čovjek u 40 godina napali su ga klinci u parkiću, on je nešto njima rekao, mislim on je došao da obrani svoje dete, ali on je njima nešto rekao, oni su njega napali. Zamislite u naše vreme, ne 40 godina, nego da priđeš ovamo 20 kusur godina, kako bi ti rekao, ne bi ti palo na pamet, jedino možete pošalje po cigare ili po vodu. Mislim, to je to. Zar ne? Znači, e, to je ono što se promenilo. Kako to sad vaspitavati, truditi se vaspitavati na način koji je najbolji, kako bi rekao, najbolji za tebe. Znači, iz svoje nekako duše kreneš pa probaš. Znači, eto, prosto, to je... A da se ne nađemo u toj situaciji da onda pravdu preuzimamo u svoje ruke i da uskačemo za dete kao što je, evo, Đorđe pokušao, a kao što smo imali prilike da vidimo i na prvom suđenju koje je održano za počinioca ubistva u Duboniji i Malom Orešu, gde su također roditelji, naravno, razumemo njihovu tugu i boli sve, ali videli smo koliko je to sve bilo burno. Jel onda smo se sada, gospodine Antonoviću, pomalo našli u situaciji da više ne verujemo ni pravosuđu, ni našem pravnom sistemu, ni svim tim zakonima za koje mnogi i analitičari i stručnjaci ovdje kod nas kažu da jesu među strožima, ali opet u praksi šta se pokazuje? Ovdje imamo jedan, da kažemo, nesklad onoga šta propisuje zakon koji je poprilično dobar. Ja moram da kažem, naši zakoni su dobro napisani, ali imamo problem u toj njihovoj implementaciji. Onda malo pre ste spomenuli samovlašće, nažalost ono se javlja u onim sistemima kada građanstvo prestane da veruje u pravni sistem i pravni poredak jedne države. Da li je to kod nas slučaj? Ja još uvek mislim da narod ima neku veru i poverenje i u pravni sistem i u pravni poredak, ali to poverenje je sve više i više slabi. Pogotovo kad vidimo da nam deca danas rade ovakve stvari, da preduzimaju ovakve gnusne korake, onda zaista neko ko veruje u taj pravni sistem i pravni poredak kada čuje da, na primjer, dečak koji je ubio 10 ljudi u školi ne može biti pravno osuđen zbog njegovih godina, negde zaista počinje da postavlja pitanje kakvo je to pravo, da li je to pravo zaista pravedno. To je ono filozofsko pitanje koje mi često u pravnoj nauci potenciramo, da li je pravo jednako pravda i da li je pravo pravedno i moralno. E, uvek imamo tu dilemu. Dakle, ovdje u ovom slučaju, ako bismo gledali šta je pravedno, a šta moralno, ove, bez obzira što su maloletna lica, odnosno deca, negde očekuje se osuda za takvo ponašanje. I zbog toga mi ovdje moramo da radimo nešto po pitanju korekcije našeg krivičnog zakonika. Imali smo jedan predlog da se spusti ta starosna granica. Lično sam bio protiv toga, ali kada vidim koliko je ekspanzija ovakvih krivičnih dela, sve više i više počinjem da zaista verujem da ta granica treba da bude spuštena. Vidim u okruženju da se to intenzivno radi. Ali ja se izvinjam, to jeste možda delimično rešenje. Ali je point u tome, onda će se desiti ono što je Rusija imala recimo sredinom 90-ih, a to su bande klinaca od 10 godina i... U Rusiji je upravo zato ispuštena granica na 10 godina. A zato su onda pravili bande od 10 godina. Ali upravo sam to hteo da kažem, nije rešenje samo u zakonu i u pravu. Dakle, mi moramo kao građani, kao roditelji, kao prosvetni radnici, kao novinari, kao psiholozi, da jednostavno radimo na tome da utičemo da se kod dece stvori upravo ovo što je Mašović rekao, da imamo neki autoritet, neko poštovanje, a ne da se na prosvetnog radnika gleda sa nepoštovanjem, da se na roditelje gleda sa nepoštovanjem, ali to je, znate, ta demokratska promjena koja je nastupila. Ne želim da politizujem temu, ali nažalost tada smo izgubili te autoritete, jer je rečeno sve je dozvoljeno i sve može. A sve polazi od kuće i ovo što kasnije što ste pričali, što se dešava u školi, neko je tom detetu dao za pravo da se tako ophodi prema učitelju, nastavniku,
učeniku, profesoru, kako god. Mladene, evo, dotakao se gospodin Antonović sada tog pitanja spuštanja granice kada je reč o krivičnoj odgovornosti i to, opet da se vratimo godinu nazad, jeste bilo jedno od pitanja nakon tragedije u Ribnikaru. Godinu dana kasnije, šta ti misliš, kakva je situacija sa tim u našem društvu? Da li je vreme da preispitamo tu odluku? Pa, pričamo o tome da već prvi dana od tragedije se pričalo da treba spustiti prag krivične odgovornosti, ali mislim što je bolje, što kažem, ono što gospodin Mašović kaže, da su te bande od 12 pa od 10 godina jednostavno ukinuti prag i to znači neće neko dete sa 18 godina napraviti neki masakar. Ali će jednostavno biti vezane ruke kriminalnim grupama da angažuju decu, jednostavno spustiti prag i ako treba što će ove krivične odgovornosti spustiti sa 21-18 godina jednostavno taj zakon koji štiti maloletnike da ne mogu dobiti kaznu više od 20 godina robije. Mislim da to je jedna stvar koju možemo da uradimo veoma brzo. Ne znam samo kad je reč o sinhronizaciji sa propisima Evropske unije, mislim da tu također nismo obavezni još što da se držimo tih propisa. Mi možemo, kako se zove, da i dalje da donosimo zakone. Znači, naravno, Evropska unija je nešto što zapravo nas trenutno ne obavezuje da donesemo svoja pravna akta, naročito ukoliko imamo potrebu za time. Sećamo se prošle godine, znači drugi dan posle Ribnikara, imali smo Mladenovac, mislim da Srbija bila zrela za uvođenje vanrednog stanja. Da se, ne Bože, još nešto tako desilo u manjem obimu, mi bi morali da zaustavimo institucije, da uvedemo policijski čas dok se situacija malo ne smiri. Znači, da ne govorim koliko je opasno što su deca na taj način posle tih masakra dobila ideju. Ne da Bože, neću da slutim, ali opasnost je realna, pre svega odgovornost roditeljima da kontroliš svoje decu u budući, jer neko opet može da deca se saznati o tome šta se dogodilo, jednostavno nekome će pasti na glavu, pogotovo ko je labilnog uma, da uradi nešto slično. To su strahovito opasne stvari. To je jedna rana koja je otvorena i treba će mnogo vremena da prođe da bi se to zacelilo. S druge strane, jednostavno, taj neki pedagoški moment je tu ključan. Sećam se, opet da se vratimo u moje vreme, znamo, mislim, sem tebe na strojice smo dobro upoznati sa čuvanom serijom Sivi dom, gde jednostavno deci se kroz te serije predočava koja je sankcija ukoliko naprave takve prestupe, takve vrste. To danas jednostavno nemamo. Iako imamo neku seriju koja je dobra, to će biti, danas imamo 50-100 televizija, pa pitanje je ko će tu seriju da kaže. Pa dobro, zapravo, prethodnih godina upravo se prašina podigla oko tog sadržaja koje imamo, jer smo imali serije koje na neki način veličaju kriminalce, njihov život, i onda kada se to potegne kao pitanje, kažu pa ne, pa vi ste tu kod kuće da vaspitavate vašu decu, neće vam serija vaspitavati decu. Mislim da pre svega sudska praksa veliča najviše takve prestupnike. U smislu da kazne nisu u skladu sa... Da, to je mnogo opasnije od serije. Ma i kada su u skladu, onda se, kako bi rekao, vrte, poništavaju, vraćaju na početak, pa ne dođe jedan advokat od njih pet, pa ajmo odlaganje, pa mislim, duga je to priča. Ali sad je pomenuto opet ovo snižavanje granice. Mislim da je Mladen lepo rekao, znači, da se ukine granica. To nije loša ideja. U kom smislu? Znači, to imaju neke zemlje, uključujući tu Ameriku, jel, zemlju slobode. Tamo se, znači, dete tretira u skladu sa svojim kognitivnim statusom. Znači, ako imaš 6 godina, a znaš šta si radio, ima da odgovaraš kod ima 60. I doviđenja, prijatno. To je poenta priče. Znači, to sad kao da li je 11, da li je 12, da li je 15, da li je... Ali citiramo onda i opet postoji mogućnost da se dođe do toga. Upravo ništa, znači, ne donosi, da. Dobro, ja mislim da smo mi opet pokrenuli mnogobrojna pitanja, a i dalje čekamo odgovore na sva ta pitanja. Hvala vam što ste bili gosti redakcije.